Danas ću da opakujem, a ja je. Hvala ću da budem srećan. Kinder svet. O, da vidimo šta nam danas to koka daje. Kako volim da otvaram ova jaja. Pa ovdje ima svega. Sličica da vidimo. Kao neka mačka. Jao, da. Ovo je mačija glava. Ima i držač pozadi. Jao, i to za prst. Da ste dobili mačku, šta li ćete sutra dobiti?